Iako su rukometaši Vojvodine izgubili poslednju utakmicu od Spartaka u Subotici, oni su obezbedili novu titulu državnog prvaka. Ovaj uspeh obezbeđen je u prethodnom prvenstvenom susretu u Novom Sadu, kada su u derbiju pobedili Crvenu zvezdu. Ovo je peta uzastopna titula prvaka Srbije za rukometaše novosadskog superligaša. Iako su rukometaši Vojvodine imali furiozan početak, na kraju su nešto teže od očekivanog savladali Crvenu zvezdu i obezbedili petu uzastopnu titulu državnog prvaka. Prvo poluvreme je završeno vodstvom Novosađana od 16-9, a na kraju je bilo 4 razlike za domaćina. Možda smo malo ušli uplašeno ili zbunjeno zbog svega ovoga što se sad desilo, jer smo previše možda želeli pa izgoreli u prvom poluvremenu, u drugom. Nas je šef vratio tamo gde treba da nas vrati na mesto, pa smo eto, zaigrali. Prvo poluvreme odlično, pre svega u odbrani. Napadu je dolazilo do šansi, a drugo poluvreme pad igre, a i nismo iskoristili šanse koje smo imali, par promašenih zicera što su oni kaznili i stigli nas. Ali dobro, posle smo opet skockali odbranu i to je to. U drugom poluvremenu, posle 13 minuta igre, rezultat je izjednačen 18-18. U tom periodu Novosađani su postigli samo 2, a Beograđani 9 golova. Na pomolu je bio preokret koji se ipak nije dogodio. Mislim da je danas bila dobra utakmica, dve najbolje ekipe, ubedljivo po meni u Srbiji. Prvo poluvreme mislim da smo odigrali onako kako smo dogovarali se. Prvenstveno u odbrani nismo ni danas nešto briljirali u napadu, ali odbrana fantastično funkcionisala i to je donelo tu gol razliku na poluvremenu. Međutim, drugo poluvreme dali se uvuko neki strah i nervoza, ne znam šta je. Uglavnom, imali smo jako puno nepromišljenih akcija gde smo, trebalo je da bude sve kontra, da Zvezda bude nervozna, ne mi. Teško je Crvena zvezda mogla očekivati pobedu u Novom Sadu, iako su Beograđani drugoplasirana ekipa. Možda bi pružili jači otpor da su igrali u kompletnom sastavu. Da ne zvuči kao alibi, ja ga nikad nisam i tražio, ali prosto u zadnjem trenutku nas je jako poremetilo izostanak i Šotića i Mošića zbog povreda, tako da prosto smo morali da promenimo neke stvari u zadnjem trenutku i to se osetilo u prvom poluvremenu. Utakmica Vojvodina Crvena zvezda odigrana je u odličnom ambijentu, jer tribine su bile ispunjene gotovo do poslednjeg mesta. Utakmica je odigrana sa mnogo preokreta. Fajterska utakmica, dosta i nekih grešaka i nekih brzopletih stvari sa naše strane, ali u principu onako i dosta i Vojvodina doprinela da se mi vratimo, da kažemo, nekim stvarima koje su olako shvatili pa smo iskoristili, ali prosto na kraju je došla ta zrelost i neosporan kvalitet koji imaju i još jednom čestitke na svemu. Pobedili smo, osvojili smo titulu, za nas je ova sezona praktično, bez obzira što ima još dva kola da se igra, završena, pošto smo ispali iz kupa. Želim Nenadu puno sreće u kupu u Gornjem Milanovcu koji se igra 9. i 10. Mi ćemo otprilike, ja ne znam da li još neko, ići da gledamo to kao gledalci, pošto više ne učestvujemo u tome. Novosadski rukometaši osvojili su novu titulu državnog prvaka. Za Boška Rudića, kao trenera Vojvodine, to je druga za redom. Osvojena je na ubedljiv način 2 kola pre kraja prvenstva. Stvarno smo radili dosta mladih igrača koji nisu do sada puno osvajali, nekih novih igrača. Imali smo puno problema ove godine, neki igrači su, to sam već da se ne ponavljam, klub izlazi u susret pa je puštao jednog levog najboljeg beka, on je tada u tom momentu bio naš najbolji igrač, Elezović, pa smo pustili Todorovića, pa smo pustili Gugletu, pa da tu kašvila još neke igrače koji su našli inostrani angažman i to je politika kluba i mislim da je to stvarno fair i korektno s njihove strane da ih pusti, ali to meni ne ide u prilog. Tako da smo stalno se nekako kroz tu celu sezonu uhodavali, nismo imali od početka do kraja jednu ekipu i da znamo to je teško igračima kad igra pored jednog odbranbenog, pa ne znam, posle 2 meseca mora da igra pored nekog drugog. To mi je bilo malo, ali sam i pored svega toga jako ponosan na momke, borili su se i dali su se od sebe.
U preostala dva susreta, rukometaši Vojvodine će igrati sa Spartakom u Subotici i sa Šamotom u Novom Sadu. Bez obzira na ishode ovih utakmica, Novosađani su ponovo šampioni Srbije. Fudbaleri Vojvodine dobili su Evro licencu i to je najvažnija vest za ovaj klub. Oni će se dakle takmičiti u kvalifikacijama za Ligu Evrope. Fudbaleri su inače na odmoru, osim Dejana Melega, koji je dobio poziv od selektora mlade reprezentacije Nenada Latovića za pripreme za učešće na predstojećem evropskom prvenstvu. Dejan Meleg još nije siguran da li će ostati i u narednoj sezoni u novosadskom fudbalskom superligašu. Iako su se od navijača oprostili pobedom u susretu sa Javorom, fudbaleri Vojvodine nisu u potpunosti zadovoljni igrom koju su prikazali. Pobedili su golom u finišu utakmice, ali i gosti iz Ivanjice su imali svoje šanse. Ovo je bila jedna teška utakmica, poslednje kolo, već smo obezbedili bili Evropu, tako da nije bilo lako da se odigrali, eto, smogli smo snage da pobedimo, da, što se kaže, da se oprostimo od ove sezone pobedom pred domaćim navijačima i opravdali smo to uz slabiju igru, ali na kraju rezultat je bitan. Osvajanjem trećeg mesta novosadski superligaš je izborio izlazak u Evropu. U toku prvenstva bilo je i većih ambicija, posebno u prvom delu sezone. Zadovoljni jesmo tokom cele sezone, bilo je turbulencija i uspona i padava na početku sezone. Došli smo čak i do prvog mesta u jednom trenutku, ali eto, nažalost nismo uspeli da zadržimo to, ali bilo je tu svašta, promenili smo dosta trenera, ali uspeli smo da istrajemo u tome i da obezbedimo kvalifikacije za Ligu Evrope, što je najbitnije i za klub, a i za nas sam. Dejan Melek imao je u protekloj sezoni uspona i padova forme. Ipak bio je dovoljno zapažen da dobije poziv za mladu reprezentaciju koja će učestvovati na predstojećem evropskom prvenstvu u Poljskoj. U zimskom pripremnom periodu nije radio sa ekipom, pa je to ostavilo negativan trag na njegovoj formi. Sigurno da je uticalo, posle nekih nesuglasica u klubu uspeo sam da rešim svoj status i da se izborim koliko toliko sam mogao. Zadovoljan, jesam, sve prošlo ok. Najbitnije je da smo izborili kvalifikacije za Ligu Evrope. Sobom ja sam zadovoljen, uvek može bolje i uvek sam samo kritičan kada nešto nije dobro. Zadovoljan jesam, može bolje i nadam se da će u sledećem periodu tako i biti. U prvom delu sezone Vojvodina je delovala moćno i bila potpuno ravnopravna sa Partizanom i Crvenom zvezdom. Bilo je i tada padova i ukupno teško je proceniti kada se najbolje igralo. Pravu igru smo pokazali na samom početku prvenstva protiv Partizana i kvalifikacije te protiv Dinamo Minska. Posle toga bilo je mnogo dobrih utakmica i utakmice sa Nišom kod kuće, utakmice sa Crvenom zvezdom prvo poluvreme. Posle toga je krenulo sve nizbrdo, ali opet kažem, najdinamičnije mislim da je bila ta sa Crvenom zvezdom, gde smo pokazali prvo poluvreme da možemo da se nosimo i da dominiramo nad Crvenom zvezdom. Posle toga desilo se šta se desilo, ali opet kažem, to je najdinamičnija utakmica. Vojvodina je u toku minule sezone priliku pružila i mlađim igračima. Uz standardne i iskusnije, i oni su doprineli zapaženom plasmanu. I uvek sam za to da Vojvodina treba da igra sa mladim igračima, jer to je nešto što krasi Vojvodinu i proteklih 10-15 godina, tako da sam uvek za to. I opet kažem, na njima će da ostane, ako sad ode par igrača, mladi igrači moraju da se istaknu i ja sam, uvek sam za to, opet kažem, i ovo dosta mladih igrača koji zaslužuju to, kao što su Stamenić, Ličić, Đurišić, Nešković i na golu Emil, tako da mislim da će na njima to ostati i mislim da moraju sledeće sezone oni da nose Vojvodinu i nadam se da će to sve biti ok. Sezona u domaćim takmičenjima je završena. Uskoro će početi prelazni rok, a dilema je da li Dejan Melek odlazi ili ostaje u Vojvodini. Pa vidjet ćemo kako će biti. Moram da pričam sa ljudima iz kluba, na meni je da vidim kako će to sve da bude, ali mislim da je još rano da se priča o tome, ali opet kažem, voleo bih da odem, ali nije ništa isključeno. Ukoliko Melek napusti novosadski klub, za njega će se teško pronaći odgovarajuća zamena. Međutim, možda će se u tom slučaju stvoriti veći prostor za nekog od mlađih igrača koji bi mogli da krenu njegovim stopama.
U revanš utakmici finala play-offa za vaterpoliskinje, Vojvodina je u Novom Sadu pobedila Crvenu zvezdu 13-12. No i pored toga, Beograđanke su nove šampionke, jer su prvu utakmicu u Beogradu pobedile sa 14-6. Ipak drugo mesto za Vojvodinu je do sada najveći uspeh. Crvena zvezda je osvojila titulu, iako je izgubila u Novom Sadu 13-12. Da li ste očekivali pobedu u drugoj utakmici? Naravno, očekivali smo pobedu u drugoj utakmici, ali na njihovom terenu naravno mnogo je lakše da dobiju utakmicu. Međutim, pomogao nam je gol razlike koji smo nabili kod nas na terenu, tako da ovo je stvarno odlično i nema veze što su nas pobedili. Svaka čast devojkama, videla sam da su se dosta potrudile, svaka čast mojim devojkama. Jako sam ponosna i na jednu i na drugu ekipu, tako da svaka čast. U startu sezone smo ušli po medalju, uopšte se nismo nadali ovom finalu. Tako da je ovo za nas veliki uspeh. Pokazali smo da one dve pobede u prvenstvu nisu bile slučajne i da, nažalost, jednom pobedom je Zvezda došla do trofeja, to vam sve govori. Čestitala bi ekipi Zvezde na sjajnoj igri i dostojan protivnik. I šta da radimo, sledeće sezone se spremamo da uzmemo tu titulu, po prvi put u istoriji. Da li vam je u Novom Sadu bilo teže nego što ste očekivali? Nije, igrale smo kao i u Beogradu, možda smo malo ušli slabije u meč zato što smo imali veliku razliku i eto, podigli smo konačno trofej. Ova utakmica je mogla da proće bolje, ali dobro, prošlo je kako jeste, ušli smo malo možda opuštenije, ali dobro, dobro je na kraju ispalo i eto, branila smo titulu. Vaterpoliskinje Vojvodine u revanšu utakmici u Novom Sadu pobedile su Crvenu zvezdu 13-12, ali ipak nisu osvojile titulu jer u Beogradu je bilo 14-6 za crveno-bele iz našeg glavnog grada. Da li ste vi ipak zadovoljni sa ovim ukupnim bilansom u finalnom okrečaju? Nismo uzeli titulu, sad ćemo se našalim, ali mi kao da jesmo. Tako se osjećamo, mislim da smo se tako i poneli. Treba uzeti u obzir ovo cijelo prvenstvo kako je teklo. Znači, mi tokom ovog cijelog prvenstva do ovog finala nismo imali ni jednu izgubljenu utakmicu. Znači, u taj play-off smo ušli sa, to jest u polufinale sa svim dobijenim utakmicama i ako su svi koji su pratili primetili, znači da prosto imamo taj kvalitet, znači da igramo ovo finale i mislim da smo pogotovo ovom utakmicom to pokazale. Znači, revanširale smo se, nama je bio zadatak da mi naspram Beograda što bolje odigramo ovu utakmicu. Pokazale smo da znamo i imamo vaterpolo i da smo zaslužili da igramo ovo finale, bez obzira što taj pehar zlatni nije bio u našim rukama. Šta je bilo odlučujuće u revanšu za pobedu novosadskih vaterpoliskinja? Jelena Vuković. Mislim, Jelena zna se kakav je igrač, ona je ta koja nosi ekipu u vodi, ja sam ta na ivici bazena. Bilo je jako bitno da devojke stvarno ispoštuje taj dogovor, jer očigledno to nam nije pošlo za ruku u petak u toj prvoj utakmici. Sad su ga stvarno ispoštovale, bilo je tu, opet smo vodile tri razlike, opet smo bile malo pale, ali stvarno... Ekipa koja, znači, 4 godine tek postoji i mi smo formirali ovu ekipu, znači, poslednji godinu dana, znači, mi još nismo uigrane i kroz ovo prvenstvo su se mi uigravale i što kažu, ovo je velik zalog za nas, ali eto, ne možemo ni 5 stepenika ići više. Popeli smo se gde treba, pokazali šta znamo i umemo, do godine ćemo ovo nadoknaditi. Šta za vas znači, ovo je sigurno najveći uspeh u istoriji kluba drugog mesta? Pa jeste, mislim, Vaterpolo klub Vojvodina do te 2011-12. kad smo se osnovali nije uopšte imao tradiciju ženskog vaterpola. Tako da je svakako bio uspeh i što smo došli do finala, a sad već i ovim drugim mestom izborili tu regionalnu ligu, što će devojkama dati više utakmica, drugačiju igru i sve da bi dalje napredovala. Drugo mesto u državnom prvenstvu verovatno će biti veliki podstrek za razvoj vaterpola u Novom Sadu. Vojvodina već sada okuplja veliki broj vaterpoliskinja, a u budućnosti se očekuje još više mladih u ovom sportu. Pobedom u poslednjoj utakmici sa ekipom Šapca u Novom Sadu, vaterpolisti Vojvodine obezbedili su drugo mesto u prvenstvu. Ispred njih je bio samo beogradski Partizan. Pobedom u susretu sa Šapcom od 10-7, vaterpolisti Vojvodine su završili sezonu i na taj način osvojili drugo mesto. Utakmica je možda bila u Novom Sadu izjednačenija nego što se to po rezultatu može zaključiti. Pa, ekipa Šapca je vrlo kvalitetna ekipa. Mi smo i u Šapcu sve vreme bio egal rezultat do poslednje četvrtine kad smo se mi uspeli odvojiti i dobiti. Tako da je ista situacija bila i u
Novom Sadu, s tim da smo mi realno kontrolisali utakmicu, sve vreme smo, da tako kažem, bili u vodstvu i ono što je bilo bitno to je da samo izdržimo do kraja, da koncentracija bude do kraja maksimalna i ja sam očekivao da će i rezultat biti takav da jednostavno dođe do izdržaja naš kvalitet u ovom momentu. Vojvodina se plasirala iza Partizana koji je osvojio titulu, a ispred Crvene zvezde. Da je to za vas uspeh? Pa ja mislim da je to uspeh. Iz prostog razloga, posle 6 godina smo na drugoj poziciji, 3 boda je razlike, malo je falilo da bude i drugačije, mislim da utakmica protiv Zvezde u Novom Sadu je bila ono što smo kiksnuli, da tako kažem, ali u svakom slučaju smo zadovoljni sa ovim rezultatom iz prostog razloga što je ova ekipa pokazala da ima kvalitet i da u ovom momentu može da pruži dobre partije i da sa ovim rezultatom pokaže da stremi ka još boljim i većim ciljevima. Da li je bilo prilike, s obzirom da ste Partizan jednom pobedili u regionalnoj ligi, da se napadne i titula šampiona? Pa mi smo razmišljali o tome i išli smo na to, ali kažem, posle regionalne lige malo smo pali, pre svega psihički, i nismo uspjeli da se dignemo pred tu utakmicu sa Zvezdom i mislim da je to odlučilo da onaj moment kad smo mi praktično izgubili šansu za titulu, ali u svakom slučaju borili smo se, mi smo očekivali kiks neki Partizana, to se nije desilo, oni su sve do kraja odradili kako treba i jednostavno mislim da bez obzira na sve drugo mesto je veliki uspeh u ovom momentu. Gotovo svake sezone podmlađujete sastav zbog velikog odlaska igrača u domaće i inostrane klubove. Kakva će biti situacija, da li predviđate nešto slično i pred početak naredne sezone? Ja moram reći da su već krenuli da atakuju na naše igrače, ali to pokazuje samo kako i koliko radimo. Mi ćemo se truditi da ih zadržimo, da što više igrača ostane u Novom Sadu, ali nekim finansijskim ponudama, nekim stvarima jednostavno ne možemo se odupreti, ali u svakom slučaju ćemo se truditi da zadržimo veći deo igrača, pre svega reprezentativce koji su na spisku, širen spisku za reprezentaciju i da probamo na taj način da se za sledeću sezonu i malo pojačamo i da probamo da napadnemo titulu. Znači, smatrate da ćete biti u mogućnosti da sastavite jak tim i za narednu sezonu? Pa mi se uvek nadamo, ali ovo je sport i mi smo sportisti, želimo uvek maksimalne rezultate, a uglavnom sve ovo okolo je jako teško obezbediti da ti rezultati budu maksimalni. Mi ćemo se truditi, boriti, daćemo sve od sebe, da li ćemo uspjeti, vidjet ćemo. Poznato je da najveći problem su finansije i finansiranje celog ovog projekta i prosto ćemo vidjeti kako ćemo uspjeti da se za sledeću sezonu obezbedimo, da vidimo koliko ćemo sredstava uspjeti da u toku cele godine nađemo, da možemo da isfinansiramo jednu priču koja nije skupa, koja nije puno para, ali jednostavno poznata je situacija i državi i situacija u samom i gradu. Ja moram napomenuti da bez uprave za sport i omladinu ne bi bilo ovako kako jeste sad u ovom momentu, ali u svakom slučaju moramo da iznađemo još izbore finansiranja, da probamo da osvojimo, da zadržimo pre svega ekipu i da osvojimo titulu. Vaterpolo klub Vojvodina uvek se oslanja na igrače ponikle u sopstvenim redovima. Za sada i pored stalnih odlazaka, novosađani uspevaju da se održe i da postižu zapažene rezultate. Čestitke štonoteniserima za 2 medalje na svetskom prvenstvu za osobe sa invaliditetom u Bratislavi stižu sa svih strana. Nedavno ih je primio i gradonačelnik Miloš Vučević. Naši stonoteniseri sa invaliditetom navikli su godinama unazad da donose lepe veste i sa najznačajnijih međunarodnih takmičenja. Izuzetak nije bilo ni ekipno svetsko prvenstvo u Bratislavi, na kojem je nastavljena niska medalja. Dame su odbranile zlato, a muški tim je stigao do bronze. Kako tradicija nalaže, posle svakog uspeha, reprezentativci su se obrali na istoj adresi, u gradskoj kući, gde ih je ugostio gradonačelnik Novog Sada. Uvek će grad biti u sve sportiste, a posebno za ovakve sjajne ljude, ponavljam, ovi su pre svega veliki borci. Veliki borci, zato što se susreću sa izazovima sa kojima, Bog hvala, većina ljudi nema potrebe se svaki dan susreću, ali i ljudi koji imaju mnogo manje probleme, mnogo više kukaju. I mislim da ovi pobednici, a ovo su pravi pobednici koje smo nas primili, mogu da nam posluže kao primer u svakodnevnom životu, ne samo u pogledu sporta i nekih sportskih takmičenja, ne samo u smislu osvajanja medalja, nego u smislu kako
treba da se izborite sa izazovima sa kojima se srećete. Borislava Perić, Ranković i Nada Matić potvrdile su epitet najboljeg svetskog para. Očekivano su nastavile svoju dominaciju u Bratislavi, gde su zajedno sa Kristinom Arančić ponovo zablistale i stigle do novog zlata. Prijetno je iznenadila i muška ekipa u sastavu Mitar Palikuća, Darko Babić i Budimir Malešić, koji su posle dobrih izdanja osvojili treće mesto. Uvek je lepo kada vas vaš grad i isprati i dočeka, jer ovaj put moramo da napomenemo da je Elektrotehnika Južnobačka pre samog odlaska potpisala sa direktorom gospodinom Zbiljićem sponzorski ugovor sa nama i to nam je dalo, da kažemo, motiv više za poen ili dva u meču. Trudili smo se da odigramo najbolje što smo mogli, da damo svoj maksimum. Rezultat nije izostao. Očekivano je bilo da ženska ekipa donese medalju, s obzirom da su bile već prvakinje paralimpijskih igara pre 3 godine i svetske prvakinje. Tako očekivalo se, samo smo se nadali da ćemo uspjeti da odbranimo, a ako i ne, bili bi zadovoljni sa bilo kojom medaljom. I oni su to ostvarili. Grad je uvek stoji iza nas. Novi sponzor, Energetika Južna Bačka, tako da generalno uspjeli smo sa dobrom podrškom da se vratimo sa još jednom medaljom. Ono što je donekle iznenađenje, da kažem, to je muška ekipa. Neku stranu smo se i nadali da bi možda mogli uz neka dobar žreb, pogotovo što bronzanom medaljom iz paralimpijskih igara iz Rija Mitar je dostigao jedan nivo gde ga protivnici jednostavno se plaše, a naš drugi igrač Babi Darko i Budim Malčić su ipak neka nepoznanica za ove ekipe prilikom igranja za medalju. Međutim, evo, odigrali su dobro, prošli četvrtfinale, u polufinalu uz malo sreće mogli smo i više, ali mislim da je ovo odlično bronzana medalja i mislim da će oni sad biti jedni od onih koji će se i u narednim takmičenjima boriti za medalju. Pre polaska na šampionat sveta, naš tim je dobio značajno pojačanje, koje im je i tekako olakšalo posao u pohodu ka medaljama. Naime, potpisan je višegodišnji sponzorski ugovor sa kompanijom Energotehnika Južna Bačka, koji je već na startu počeo da daje vrhunske rezultate. U budućnosti, ta saradnja bi trebalo da bude još snažnija i svi se nadaju beričetnija. Zaista, naši sugrađeni paralimpijci, sportski heroji, već su nas navikli na ovako velike uspehe. Javno im čestitam na rezultatu i u svoje lično ime i ime kompanije kao generalnog sponzora. S druge strane, ovo je zaista dokaz da su se dva ozbiljna šampiona udružila i krenuli na dugoročne staze zaista velikih uspeha u budućnosti. Priliku da nastave sa osvajanjem odličja na najvećim takmičenjima naši reprezentativci će imati u septembru. Toliko u Novosadskom sportskom magazinu Sprint. Hvala na pažnji i vidimo se ponovo za 7 dana.